Zdravo i dobrodošla u video u kojem ćemo pričati o financijskoj slobodi. Danas želim da pričam o tome zašto je važno da imamo tu financijsku slobodu i kako nam to služi. Zato što često se zaglavljujemo, naročito mi žene, u tome kao kako bilo kome služi to što mi imamo novac. I šta više, često pričamo sebi priču kako je bolje da nemamo novac, jer ako imamo novac onda smo sebične ili na neki način ugrožene ili šta god. Želim da pričamo o tome šta se krije sa druge strane tog novca. Zašto je važno da imaš financijsku slobodu? Prva stvar koju želim da kažem, to je da žene, da je jako važno za žene, za svesne žene, da imaju jako puno novca i da upravljaju velikim iznosom novca, zato što takve žene sa novcem rade jako, jako, jako dobre stvari i za sebe i za sve ostale. I za sve ostale kroz sebe, znači i to odvojeno i zajedno. Kada imaš pristup novcu, onda imaš pristup slobodi. Naravno da sloboda samo po sebi ne dolazi ni od čega spoljašnjeg, ti možeš da biraš da budeš slobodna bez obzira na sve. I to je ono što Viktor Frankl kaže u knjizi Zašto se niste ubili, vezano za Auschwitz i za to kako ljudi čak i tamo koji, sada neću da vam spoilujem, ali suštinski oni ljudi koji su imali u sebi nešto za šta će da se vežu, koji su, da kažem, bili posluženi iznutra na određeni način, uspeli su da istraju upreko svim tim mukama, tom mučenju i nesnosnim okolnostima, dok sa druge strane oni ljudi koji nisu imali to u sebi, prosto nisu mogli da izdrže. I ono što je poenta svega, to je da ti slobodu biraš i niko slobodu ne može da ti oduzme bez obzira na to što ti radi, to je suština. Međutim, sad pričamo o nekim mnogo drugačijim nivoima slobode, znači slobodu imaš, ali novac ti povećava slobodu. I kako to radi? Tako što ti omogućava pristup gomili stvari koje ti dopunjuju tvoj nivo slobode, tvoj nivo sreće, tvoj nivo zadovoljstva u životu itd. I baš sam skoro pročitala nešto u fazonu, kao koliko je besmisleno kad ljudi kažu kao novac ne može da kupi sreću, kao očigledno nikad nisu imali novac i nisu svesni šta novac se može da kupi. Novac može da kupi ovu kafu koju ja toliko neograničeno, neopisivo uživam i da me usreći, da mi da boost i da ja sad ovako inspirisana, motivisana vama ovo snimam i prenosim ovu vrednost na vas koju ćete vi da uzmete od nje nešto da napravite i da napredite sebi život i da napredite automatski živote i ljudi oko vas koji dođu u kontakt sa vama itd. itd. Dakle, novac može da kupi meni ovu kancelariju koju ja takođe se osjećam mnogo motivisanije i srećnije da dođem da radim i da ovdje kreiram veliku vrednost za ostatak sveta. Novac može da kupi ovu kameru kojom se ja snimam i pomoću ovog videa ovo sve što ja vama nudim dolazi do vas, možete da ga iskoristite za sopstveni napredak i tako dalje i tako dalje. Znači, novac može svašta nešto da kupi i kaže ne može da nam obezbedi slobodu, ali može da nam uveća slobodu. I kažem, žene koje imaju novac, imaju pristup novcu, su jako, jako slobodne i mogu da rade gomilu stvari koje ih usrećuju i da na taj način čine ovaj svijet boljim mestom za život, pre svega za sebe, pa onda i za sve ostale. Dakle, kada imaš novac, onda možeš da ga ulažeš u sebe, u smislu u svoj napredak, u svoju sreću, zadovoljstvo, mir na svim mogućim nivoima i poljima. Možeš da ga ulažeš u, ne znam, različite knjige, programe, radionice, kurseve, evo, ovaj membership imaš zahvaljujući novcu, vi koji ste na programu možete sebi da priuštite program zahvaljujući novcu, možete da idete na različite mesta, na različite, kažem, seminare, radionice, događaje na kojima ćete nešto važno naučiti, koji će vas unaprediti, također nekada školovanje možete sebi da obezbedite novcem, tako da sve to nam omogućava da više radimo na sebi, da bolje upoznajemo sebe, bolje razumemo sebe, budemo više u skladu sa sobom i da sa te pozicije kada stvaramo veliku vrednost i za sebe i za sve ljude oko nas. Ja se sećam da kada sam uložila prvi put u neke velike programe koji su mnogo koštali, tipa ne znam, 500, 700, 800, 1000 eura ili u neke knjige koje su mi bile od jako, jako velikog značaja na nekim početcima, ja posle tih svih stvari nisam bila više ista osoba. Otvorile su se mogućnosti, otvorili su novi horizonti, dobila sam gomilu primjera mogućeg i shvatila šta je za mene moguće i došla do informacija koje su mi bile od značaja. Tako da, zahvaljujući novcu, ja sam mogla da uđem tu, da dobijem to sve i da mi se život mnogo brže transformiše. Sa druge strane,
kad imaš novac, možeš sebi da obezbediš frizera dva puta nedeljno kao ja sebi, kozmetiku, skincare proizvode, šminku, tretmane, masaže, garderobu u kojoj ćeš se ti osjećati kao ti i kroz koju ćeš se prezentovati ostatku sveta. Možeš sebi da priuštiš jako, jako lepe stvari za sebe, za svoje telo i da razviješ bolji odnos sa sobom, svojim telom, da ono što je spolja odražava lepotu onoga što je iznutra. Možeš takođe da obezbediš sebi i različite zdravstvene preglede i da jako sebi olakšaš život. Ja sam neko ko uglavnom odlazi privatno na zdravstvene preglede i plaća to novcem i na taj način sebi omogućavam neki viši nivo luksuza. Naravno, to opet kažem automatski ne znači ništa samo po sebi, ali prosto imate neke dodatne pogodnosti kada idete na privatne preglede. Sećam se, ovo je super i kažem se, to ne, sa te neke pozicije luksuza, ali sa nekih drugih pozicija, straha, nekih problema i tako dalje, u smislu kada sam po prvi put uložila veliki iznos novca za zdravstveni pregled, to je bilo 2019. Imala sam neke ginekološke probleme koji nisu bili ništa posebno, ali sam se ja jako istripovala da su nešto posebno i bila sam u jako velikom strahu. I onda sam zahvaljujući novcu mogla da odem kod jako, jako, jako dobre doktorice koja je naplaćivala svoj pregled u tom trenutku preko 100 eura, što je meni bilo kao what is happening, ali sam sebi to omogućila i otišla kod nje, osjećala se jako bezbedno, pregledala me, dala mi je super savete, lepo dijagnostikovala sve, tako da mi je to ulilo ogroman mir. Tako da, takve stvari za mene nemaju cenu i to je ono što nam novac omogućava. Novac ti omogućava da svoje vreme koristiš na način na koji ti želiš, u smislu, ako danas želiš da kuvaš, možeš da kuvaš, ako danas ne želiš da kuvaš i pripremaš hranu, ne moraš to da radiš. Evo ja danas, na primer, sam u kancelariji, imam puno posla, ok, sad Nikola moj u stanu može da napravi ručak, ali ukoliko i on ima posla, možemo da naručimo hranu, možemo da obezbedimo sebi ono što nam je potrebno. Jedan period života, kada smo stvarno bili onako baš u frci sa poslom i nije nam to bilo prioritet, mislim, da pripremamo hranu, naručivali smo svakog dana hranu i sebi to mogli da obezbedimo, što nam je bila jako, jako olakšavajuća okolnost, prosto smo kupovali vreme novcem i to je ono što novac omogućava takođe. Znači, vreme je jedan bespovratni resurs, a novac je nije bespovratni resurs, možemo da ga multipliciramo i da ga stvaramo ničega, tako da suštinski možemo na jako lepe načine da dođemo do veće slobode vremenske kroz novac. I naravno, ne odnosi samo na kuvanje, nego i na druge kućne poslove. Možeš da platiš nekoga da ti opere, da ti ispegla, da ti spremi stan itd. itd. da ti čuva decu i još mnogo, mnogo toga. Može također da ti omogući i da ulažeš u svoj posao i da ulažeš u sebe u poslu. Dakle, ja mogu sebi da priuštim MacBook Air, mogu sebi da priuštim slušalice koje želim, mogu sebi da priuštim dobar telefon, kameru itd. Mogu da priuštim sebi da, ne znam, uložim u neke stvari koje mene raduju, neke različite platforme koje koristim, programe, aplikacije koje mi olakšavaju život, a vama pomažu da prosto na neki još lepši, opušteniji, komforniji način konzumirate sadržaj i više njemu uživate. Planiram krajem sledećeg meseca da držim live event za žene sa programa i izuzetno mi je veliko zadovoljstvo što mogu da uložim u tako nešto i da napravim jedan takav događaj i za sebe i za njih i da zajedno rastemo kroz sve to. Tako da opet još jedna stvar koju novac omogućava. Da ne pričam o restoranima, kafićima, putovanjima i svim drugim predivnim stvarima koje nam omogućavaju da se kroz njih povežemo sa sobom, sa drugim ljudima, da stvorimo neke jako lepe uspomene. Dakle, meni ono kao novac na restoran je jedan od najbolje uloženog novca, ono, posmatram, kad sve posmatram, meni je ulaganje u obroke sa dragim ljudima, u taj, ne znam, ručak, petkom u Petrusu sa Nikolom, meni to nema cenu, to je toliko više od ručka, to je bukvalno povezivanje, brainstorming, slaganje, hemijama, sve i svašta. Tako da, fenomenalno, da ne pričamo o putovanjima i svemu ostalom. I naravno, još jedna jako, jako važna stvar, to je da možeš da budeš tu za druge ljude na različite načine. Možeš da budeš tu kad im je teško, možeš da olakšaš maksimalno nekome nešto kroz šta prolazi. Ja sam imala ovu situaciju sa, odnosno Nikola, ja sam imala ovu situaciju sa Belom pre nekoliko godina, možda sad već, gde se ona razbolela i imala neku situaciju, nešto je dehidrirala. I ja
sam toliko bila srećna i toliko sam osvestila tog dana koliki su benefiti preduzetništva u smislu i vremenske i financijske slobode, gde ja mogu da ostavim sve, da odem da se pobrinem za nju, da platim koliko god je potrebno i da rešim taj problem. Na kraju sve je bilo super fenomenalno, ali tada sam osvestila, Bože, koliko je to blago. Imala sam situaciju pre nekoliko mjeseci gde drugarica koja je otišla u Italiju, nažalost, ukrali su joj novčanik i ostala je bez novca i mogla sam da budem tu za nju, da joj uplatim 50.000 dinara na račun istog trenutka i da ona može da bukvalno uživa u benefitima svog putovanja i da nastavi dalje, da ne mora da se vraća i da ne mora da se jede, nego bukvalno da ono, nastavi sa svojim uživanjem i biti u mogućnosti da budeš tu za nekoga na taj način neprocenjivo. Sa druge strane, tu su pokloni i ulaganje u poklone za druge ljude, što ja obožavam. Jako sam mrzela kada nisam mogla da napravim ili kupim neki poklon nekom zbog nedostatka novca, i sada kada mogu da bukvalno ono, osmislim šta želim za tu osobu i da uopšte ne moram da razmišljam, da mogu da odem i da kupim to što želim za nju i da na taj način obeležim taj neki lep događaj sa njom i da proslavim nju, zaista neopisivo i nema cenu. Tako da, nadam se da razumeš koliko je važno za tebe da imaš novca i da imaš finansijsku slobodu da bi ti bila dobro, da bi bila tu za druge ljude i olakšala maksimalno njima život i ulepšala na mnogo različitih nivoa, ali također da bi i kroz tu svoju lakoću, sklad, opuštenost, slobodu mogla dalje da širiš tu svoju energiju, vrijednost i sve resurse koje imaš i budeš tu za druge ljude. Dakle, na toliko nivoa je taj novac važan, obezbeđuje nam ogromnu, ogromnu slobodu i zaista je važno da razumemo zašto je važno da ga imamo i da ga koristimo na najbolji mogući način, jer kao što sam već rekla, svesne žene koje rade na sebi, koje su tu za druge ljude, koje imaju u sebi sva blaga koja mi imamo, zaista je važno da imamo novac jer sa njim radimo jako, jako dobre stvari.